Slušaj, slušaj, zdravo, ej, slušaj, zdravo, čekaj da se spustim, posto tamo snimak ide. Slušaj ti, gledaj, evo sad sam na lajvu na ovome na Facebooku, znaš, i baš smo pričali za razne vakcine, ko će Raiffeisen, ko će moderni Raiffeisen, ko će Oxfordsku, ko će ni jednu, tu ja neću ni jednu, jer imam alergije i tako dalje. I danas sam ispričala da sam da za ručak sama pojela ceo crveni luka, evo ovaj format. Jako mi je teško palo, odmah da vam kažem, a slatke kod mene. Ali nije zato, ne pričam zato. Slušajte šta ću sad Jasmina vama da kaže, blago meni, i vi slušajte sa Facebooka, i vi u snimku. Slušaj, u Meksiku, u onim selima gde uspeva crveni luk, nikad niko nije bolestan od gripa. Prema tome, ukupite crveni luka, izbockajte ovako sa čačkalicom i stavite kao ja što držim u spavaćoj sobi pored kreveta. Skupi za nedelju dana, sparuši se i skupi sve viruse iz atmosfere sobne. To je ono što sam ja proverila. Da li ono skuplja viruse ili šta, ja ne znam, ali kažu Meksikanci da on štiti, a vi sad kako hoćete. Eto.